Evo imali ste priliku da prisustujete samoj sednici štaba za vanredne situacije gde smo imali prilike da čujemo izveštaje svih službi, resora koje su nadležne za rad štaba za vanredne situacije u ovim ekstremno niskim temperaturama i prilikom većih padavina ovoga puta snega. Imamo prilike da vidimo da sve službe funkcionišu u skladu sa postojećom situacijom, u skladu sa vremenskim uslovima, dakle situacija je normalna. Čuli smo da na nekim mestima treba još uraditi dodatne intervencije, dakle to je CRF del, vidjet ćemo i za Belu kakva je situacija i zajedno sa zamenikom gradonačelnika ćemo vidjeti sada koje konkretno mere preduzeti i po nekoj hitnoj intervenciji vidjeti kako i na koji način doći do tih sela i eventualno preduzeti mere za njihovo zbrinjavanje ako za to ima potrebe. Od jutros smo čuli da poneki prevoznici za gradski i prigradski saobraćaj, naročito prigradski, ne obavljaju redovno sve linije. Tako da smo skrenuli pažnju prevoznicima i ovoga puta putem medija da su oni u obavezi da poštuju planirani red vožnje u slučaju nekih problema, da se jave odeljenju za urbanizam, saobraćajnoj inspekciji i da sa njima komuniciraju o tome kako i na koji način dalje vršiti prevoz i ako treba neka dodatna intervencija da se to radi. Da ponovim da, pošto su oni profesionalni vozači, to su profesionalne službe, možda je suvišno govoriti da su oni u obavezi da nose zimsku službu i da to koriste u ovim uslovima. Dakle, tu opravdanja, ako su putevi čisti, ako proklizavaju kao što je i normalno u ovim uslovima, a nema zimske opreme, onda, nažalost, odgovornost je na njima.